Ćao svima i dobrodošli svi nazad na moj kanal, ja sam Nenad i evo me tu sa novim videom, najbitnijim videom svake godine, a to je Met Gala, veče mode, veče zabave, veče poznatih ličnosti, 3 u 1 za sve nas, fanove pop kulture. Ovo je najbolji dan na svijetu. Kao i za fanove mog YouTube kanala, znam da svake godine jedva čekate ovaj video. I Met Gala 2025. godine se desila sinoć, a tema ove godine je bila Superfine Tailoring Black Style, što zapravo znači da moraju se fokusiraju na taj neki crni dandyizam, kulturni i modni pokret koji koristi elegantno oblačenje kao sredstvo izražavanja identiteta, bla bla bla. Ono kako sam ja ovu temu razumeo, što je nekako najmanje bitan deo za mene, jer ja kao neko ko je toliko upoznat svim stilom, znači ja znam sve o modi, mislim da smo to naučili kroz nekoliko godina. Tako da ja ovdje ocenjujem kako se meni nešto sviđa. Da li je pogođena tema, ja ću je protumačiti na svoj način, tako da me iskreno, blago rečeno, boli uvo. Ako vam se bude dopao video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Pišite mi ko je po vama najbolje obučen, a ko je najgore obučen. I nemojte zaboraviti da me zapratite na Instagramu, jer se tamo najviše družimo i napravio sam kanal gde smo zajedno pratili Met Galu, dopisivali se, ocenjivali. Tamo jednostavno uživamo najviše. A sada lepo možemo da pređemo na video. Ja sam spreman svoj tailoring moment, odnosno jedan od dva sakoa koja ja u svom životu posjedujem. Rihanna, odnosno jedna od najvećih kraljica Met Gale koju svi svake godine jedva čekamo da vidimo. Rihanna izgleda odlučila svaki veliki moment iskoristi za to da najavi svoju novu bebu. Pošto je sada opet trudna i ono što ćemo vidjeti cijelo ovo veče jesu ogromni šeširi, zato Zendaya. Ali ovaj outfit koji je Rihanna ovdje nosila je za nešto na šta sam ja navikao od njenog stila poprilično meh, niti mi je nešto interesantno, više mi izgleda messy nego što mi je lepo i možda ćete me sahraniti kada bilo šta kažem, jednostavno trudna je i onda mi se ne sviđa kako je ovaj outfit stoji. Tako da što se mene tiče, ovaj outfit je neka četvorka. Coleman Domingo, jedan od co-chairs, odnosno co-hosts ove večeri, je okej. Imamo njegov outfit i ispod, ovdje koji ću posle pogledati, ali ovo što nosi gore je okej, neki cape koji će se posle pretvoriti u nešto drugo. Malo mi izgleda papski, kao sad se bira novi papa, Coleman Domingo je u opticaju za to. Vizualno oni imaju mnogo bolje outfite. Ovo mi je neka isto ne znam, ne mogu ni da ocenim zašto je samo cape. Lewis Hamilton koji je isto bio co-chair je, mislim, izgledao poprilično dobro. Za jednog muškarca ovdje se spremite jer je ovo najbolja Met Gala po pitanju muškaraca do sada. Ja sam fasciniran koliko je malo promašaja bilo i koliko je, definitivno bih rekao, ovo je možda druga ili treća najbolja Met Gala koju smo ikada imali. Jako mi je lepa boja, ne tako čista, full bela. Beretka nije crvena, tako da to je mali minus. Ovaj outfit je meni sasvim solidan za nekog ko je ono vozač formule 7 od 10. A$AP Rocky, jedna modna ikona, je obučen mnogo bolje nego Rihanna, po mom ličnom mišljenju. Ima ove detalje koji su totalno intrigantnije, a to je prvi detalj kao i pištolj koji drži u džepu, što se može odnositi i na kao stvarno crni dandizam ili se može odnositi na ono šta je sada bilo u njegovom životu kada se dešavalo ovo suđenje. A jedna stvar koju moram da prokomentarišem, koju ne razumem, niti sam video da je neko objasnio, jeste kišobran koji je nosio. U svakom slučaju, ovo je sasvim neki solidan, onako ulični fazon Met Gala stila, dao bih mu neku 6 od 10. Emma Chamberlain kad se prvi put pojavila sam bio kao girl, what the hell, ova kosa, moramo da je se rešimo zato što očajno izgleda. Znači stvarno Emma izgleda kao da prolazi kroz neki najgori period u svom životu trenutno. Jako mi je žao ako je tako, ali ova kosa, we have to get rid of that. Moram reći da je ovaj njen outfit zanimljiv, malo je drugačiji, ima čudnu strukturu, ali da li mi se generalno sviđa, overall ovo mi je neka petica. Teyana Taylor je razvalila i ovo je nešto što bih ja voleo da vidim na Rihanni i verovatno je zašto je trudna, nije mogla previše se cima oko takvih stvari, ali ovo je baš ono perfekcija, nešto što može vrlo lako da se stavi u Black Dandyizam, može da se stavi i u Met Galu. Crveni cape koji nosi na sebi sa ovim ogromnim cvećem, perije na šeširu, toliko ima sitnih detalja, a uopšte ne izgleda messy. Znači, izgleda baš onako perfectly executed sa ovim cipelama koje su možda najslabiji deo po meni, ali ovo je definitivno jedan od jačih outfita, 8 od 10. Zendaya i ovaj outfit koji sada vidimo nije Zendaya, ali neko ko se isto obukao kao ona, ali niko za tu devojku neće reći je fantastična, samo zato što nema nadmenost i nakurčenost Zendaya koje ona posjeduje u svim svojim izvedbama, jer Zendaya stvarno kada se pojavi na crvenom tepihu kao da ceo svet stane, znači obukla govno na sebe ili obukla nešto stvarno ekstravagantno. Ovo je outfit koji je plain, simple, on point, dobro za temu, lepo izgleda, nemam šta da zamerim, ali mi fejduje.
ne ostavlja mi ogroman utisak, tako da jednostavno je, lepo je, ne mogu da dam ništa manje od 8, ali koliki utjecaj na Met Gali ima toliki da sad kad slajdujem na sledeće, više ne znam ko je Zendaya, ali voleo bih da ne znam ni ko je Hailey Bieber, iako znam da će se 95% likuša Belkinja naložiti na ovaj outfit i misliti da je ovo najbolja stvar na svetu, jer je, možeš misliti, obukla samo sako. Ispod verovatno ima neki šorcić maleni, ima ogrlicu, kosu koja čak nije nešto preterano ni nameštena. Basic, 5 od 10. Njena drugarica Kendall je barem nešto malo drugačije uradila, ubabila je sebe u smislu da ovaj outfit izgleda kao corpo woman koja ima 40 i nešto godina, ali ga dobro iznosi i dobro joj stoji. Malo mi ovaj wrinkled part ovde koji kao da nije ispeglan, iako je tako ciljano, čudan, ali definitivno mi je malo eksperimentalnije i zanimljivije od Hailey, tako da 6 od 10. Iowa Dabbery, ovde počinjemo da ubacujemo boju, zato što su ovi početni outfiti jako crno-beli. Ajde, jedva čekam da dođemo do onog što je zanimljivo, a doći ćemo, verujte mi. Da li je ubacila boju na zanimljiv način? Malo mi se iskreno ne sviđa. Ono što mi se sviđa jeste što rukavi imaju ove ogromne nastavke i svaki put kad budemo to videli na crvenom tepihu večeras, vidjet ćete da ću ja da budem ono, wow. Ovaj outfit mi je samo okej. Sviđa mi se cape, sviđa mi se jakna. Haljina ispod mi je frustriran. Raul Domingo, muž od Colmana Dominga, ja bih voleo da je ovo Colman nosio. Ja bih jako voleo da je on obukao ovaj outfit, zašto znam da bi slejao House the Boots Down, bla bla bla. Ovo je predivno. Ovo je predivno, iako su skoro sve nijanse ljubičaste iste. Tako sija, tako mu dobro stoji, tako dobro izgleda. 9 od 10. Taylor Swift... ostarila je, boga mi. Ostarila je i plain as always. Tyla je prošle godine imala fantastičan debut na Met Gali. Ove godine manje više ne znam. Dosadno, konstantno belo i crnih nijansi i ničega više. 5 od 10. Ana Kjai, ja majke mi moja ovu devojku kad vidim bukvalno svaki put budem fasciniran koliko ovo nije ni ona kao crna čokolada, ovo je još neka crnja čokolada, znači njen ten je tako specifičan, tako je, da li kako oni nju uvek našminkaju, šta urade, ali ja u životu nisam video ovako lepši ten, nekog ko je crn. Struk na gore, I like it. Mi like it. I sviđa mi se što ima kragnu belu, sviđa mi se što ima rukavice, što ima sitne detalje na rukavicama. Dole, I don't like it. Messy, ja, kao što ste primetili, svaki put kada vidim taj neki train koji se širi na neprijatan način, otprilike oko kolena, budem kao, no, skip. Kylie Jenner, sve zavisi od slike. Naprimjer, na ovoj slici meni je ovaj outfit zanimljiv. Ima nešto. Mislim da nije uopšte tema. Jako sam torn. Šta vi mislite o Kylie Jenner? Zato njena sestra Kim Kardashian ide Michael Jackson rutom da mi je ovaj šešir presmešan. Znači, njen položaj glave celo veče je bio toliko neprijatan. Znači, sve vreme je bilo ovako, otprilike, samo da bi mogla nešto da vidi ili da se nekim komunicira. Ne znam koliko je pogođena tema, ne ide mi uz ono šta sam najviše video da ljudi hvale u smislu da je zapravo tema. Ovde izgleda okej, zato što svojom rukom prekriva te izrezane delove outfita koji su mi poprilično messy, ali od Kim smo imali nešto što je malo više showstopping, imali smo neke mnogo zanimljivije momente, tako da ovo isto samo još jedan ono 6 od 10 pass. Charlie XCX, fasciniran sam da je uspela i ovoliko da se obuče. Znamo da Charlie uvek mora da ima svoj trashy girl vibe u nekom momentu i imala ga je ovde zato što se vide gaće, ima ovaj kao providan deo koji pada preko gaća. Poor Things, viktorijanski fazon outfit. Mogu da joj dam šesticu isto, samo zato što mislim da je ovo za Charlie XCX stvarno dobro. Chappell Roan izgleda isto kao princ, znači ja ovako zamišljam princa kad bi bio žensko i kad bi bio živ u 2025. godini. Kosa, šminka, 0. Mrtva trka šta je gore, znači njena drag šminka u ovoj situaciji meni ne funkcioniše. Outfit mi se dopada, outfit je zanimljiv, outfit je nekako disco, sviđa mi se cipele, sviđa mi se način na koji je ovaj outfit odrađen. Uz drugačiju frizuru i uz drugačiju šminku da bi ovo bila ono 9-ka definitivno. Sabrina Carpenter, voleo bih da ima štap sa sobom, znači da je imala štap na ovaj outfit, ali verujem da svaki štap koji su našli je bukvalno bio viši od nje, da ne postoji štap koji je tako mali i nizak. Iskreno, što više gledam ovaj outfit, meni ovaj outfit se bolji i bolji. Ovo je tako seksi, ali baš je nekako tailored, super fine za Sabrinu Carpenter. Ostalo je njen stil, odnosno ono što ona radi u ovoj svojoj eri. Kosa i njen ten mi se toliko ne sviđaju nešto, izgleda malo preprženo, izgleda je kosa jako fake, bukvalno liči na Maju Berović. Ima i ovaj nazad train koji mi se dopada, s obzirom na to da nema ništa na nogama, kao bukvalno samo faktički u gaćama. U svakom slučaju, dobar outfit, 9 od 10. Jenna Ortega, fantastičan outfit, zato što je pristupila ovom na malo drugačiji
drugačiji način, znači super fine tailored. Kako je to bitno? Bitno je da ide nekom njegovo telo, znači da nekom stoji, da se odeća slaže uz tu osobu. Šta je ona uradila? Oni su njoj napravili haljinu od, bukvalno izgleda kao metalik full i imamo kao lenjire, što može biti social commentary na tu situaciju, može biti social commentary na tu temu samu, ali tako radi, tako funkcioniše, uz ovu frizuru, uz ovu jednostavnu ogrlicu oko njenog vrata, šminku, da izgleda kao neka porcelanska lutka koja je faktički pred smrt. Meni je ovo definitivno prva desetka za sada. Boy, you wait. Znači, koliko sitan detalj može da promeni klasičan basic crn outfit, crnih pantalona, crnog sakoja, crne košulje, samo ovo da se napuca gore i izgledaš kao fenomenalna crna kokoška. Nicki Minaj, she's a baddie. She's a baddie. Ja sam vidio ljudi malo više hvale ovaj outfit. Meni nije toliko omiljen. Ne sviđa mi se što imamo stripe, ovaj deo na pruge gore i onda dole prelazimo na donji deo koji je isto na pruge, ali mnogo uže i manje i nekako više blend pruge. Kao spoj jednog u haljinu nije toliko interesantno. Dopada mi se kosa, dopada mi se ovo što ima u kosi, dopada mi se što ima cveće na jednom rukavu, dopada mi se kako izgleda u licu, izgleda lepo, izgleda kao da ne hejtuju ljude previše u posljednje vreme, tako da Nicki morat ću da joj dam 6. Demi Moore, no girl, ovo je baš veliki miss. Mislim da je misovala i temu, misovala i outfit, misovala i ono šta zapravo Met Gala zahteva od osobe, tako da želimo da imamo tvoju substance verziju u ovoj situaciji. Jo, ova Doechii što se sakrivala i kao nije želela da ekspozuje svoj outfit pre nego što dođe na Met Galu da bi bukvalno bila hodajući billboard za Louis Vuitton. Okej, da li ovo izgleda loše? Ne izgleda loše. Slatko je, simpatično. Da li mi je Met Gala nivo ekstravagance? Definitivno nije. Jako mi se dopadaju cipelice, jako mi se dopadaju čarape. Meni se generalno ovaj outfit okej sviđa, ali mislim da nije level Met Gale. Ja bi ovo potencijalno nosio, možda bez silnih Louis Vuitton logoa po cijeloj košulji koja postoji. Outfit je neka 8, ali u Met Gala kontekstu 6. Cardi B! Ona meni, ja mislim onako, polako se temelji kao jedna od najboljih ljudi svake godine na Met Gali. Ovaj outfit je, hvala Bogu, doneo neki drugačiji život u ovu temu. Meni je fantastično kako se ove pantalone i gornji deo spajaju sa ovim zelenim isto drugim nijansama koje ima oko struka. Iskoristila sve najlepše moguće nijanse zelene boje, jer zelena nekad može da ode skroz u drugu krajnost i da nam uopšte ne bude lepa. Iskreno, ova frizura, veoma crnački dandyism vibe. Cardi B, love to say 10 across the board. Gigi Hadid je uradila referencu na neku prvu crnkinju koja je dobila ili taj neki fazon. Ali džaba meni ta tvoja priča. Kad ja da bi razumeo i shvatio tvoj outfit u kontekstu ove teme i da bi se meni svideo, moram tebe čujem kako mi blebećeš o tome, ono što si naučila na ChatGPT u 20 minuta pre toga. Meni se ova haljina uopšte ne sviđa. Meni se ne sviđa kako ima strukturu preko njenih grudi, preko njenog stomaka. Izgleda kao statua koju biste videli, koja je toliko washed out, koja je tako dosadna. Ova frizura također mislim se uopšte ne slaže, izgleda mnogo matorije nego što jeste. Gigi Hadid, ovo je možda prva godina da ja tebe gledam full kao jedan jako veliki miss. Doja Cat, bio sam fasciniran kad sam vidio na Vogue sajtu da ona uopšte bila. S obzirom na to da nisam vidio nijednu sliku Doja Cat. I sad razumem, ovo je fun, ovo je playful, ovo je zabavno. Gotovo što imamo taj animal print sa prednje strane i jako je zanimljivo iz perspektive kako je tailored po njoj, odnosno kako je šiveno, kako je rađeno. Kosa, chop. Šminka, chop. Cipele, 10. Cipele su 10, kolektivno ceo look 6. Lana Del Rey, ona je odlučila u svom KKK vibe-u da dođe ove godine na Met Galu. Evo, još jedna situacija gde kažem donji deo, chop, fuj, bljak. Mrzim kada stave ovaj materijal na dno haljine. Izgleda kao najjeftinije, najdosadnije, najviše nismo znali kako da završimo haljinu, ajde da dodamo to sranje. Znači, ovaj fazon je nešto što ja više nikad ne želim da vidim na crvenom tepihu. Nazad na leđima imala neko perje, što je bio zanimljiv moment. Ova ovde mašnica na ramenu je zanimljiv moment. Kosa i detalji u kosi su mi bili zanimljivi, ali overall look 4 od 10. Još jedna belkinja koja pokušava da baci referencu na neku crnkinju isto iz nekog filma, Sydney Sweeney, lepo je, am I impressed? No, I am very bored. Ovo je, ja mislim, prekretnica i krećemo na mnogo bolje outfite. Počinjemo sa ovim likom, zaboravio sam kako se zove, ali fantastično. Fantastičan cape, fantastični trainovi sa strane koja ima fantastične pantalone, fantastičan šešir. Možda mi se malo ne sviđa to što
previše sve spaja i previše stapa, ali to je vrlo verovatno do svetla, ovo je 7 od 10 od mene. Prelazimo na sledećeg lika koji je servovao kant na najbolji mogući način na svetu, u Met Gala fazonu. Srce izrezano na grudima nije bilo potrebno, to mi je nekako previše kostim ili Lil Nas X moment i voleo bi da je ovo bilo full zatvoreno ili da je imalo neki crni materijal na sredini. U svakom slučaju, samo vi pogledajte ova ramena i recite mi da ovo rame uz ovaj šešir i uz ove cipele nije barem 9 od 10. Janelle Monáe svake godine bude umetničko delo koje hoda na crvenom tepihu i da li nekada to bude malo too much, da li se nekada ne slaže uz ceo koncept? Da, ovog puta se previše slaže uz koncept i bilo je suđeno da Janelle Monáe ima jedan od najboljih outfita za celo veče, gde ovo je izgledalo spektakularno, sa svih strana, drugačije, interesantno, sa satom koji funkcioniše preko njenog oka kao onaj... kako se to zove? Ja, zvučim kao Zorana kad ne mogu da se setim kako se nešto prevodi sa srpskog na engleski. Sa engleskog na srpski. Reggae je pokušao da uradi nešto cool i dobro, barem nije crno, barem nije belo, crvena boja, Next Pope. Rosaline moment mi je poprilično sličan momentu koji smo imali od Tyler prošle godine, pogotovo što je isti lik radio outfit. Interesantno, isto kao statua neka. Mislim da je veoma off topic, kao girl, ne delo mi ni malo kao tema. Stormzy! Ovo je muškarac, ovo je bukvalno muškarac. Samo pogledajte ovo, znači ovo u mojoj glavi treba pored njega da nosi Michael B. Jordan koji ne znam zašto nije bio ove godine na Met Gali. Znači, znate koliko komentara imam za ovo? Imam da kažem samo 10. 10 plus. Rosé je odlučila da ode na posao u banku. Otprilike ovako ja mislim se moja tetka obuče za posao kao u banci, samo slučajno je zaboravila da povuče svoje ćebe i kao da ga ostavi kod kuće i onda je ponela i ćebe. Kosa joj izgleda jako izlizano, tako da Rosé skip. Zaboravim se kako se zove glumica, ali ej, ako već nećeš da radiš nešto kao odelo vibe, nego na drugi fazon da ideš taj super fine tailored moment, ovo je ono što ti treba. Ovo je zanimljivo, ovo je intrigantno. Cipele mi nisu nešto wow, ni suknica mi dole nije kao omiljeni, ali šta se dešava oko njenih ramena i njenim rukama je ono čista 8 od 10. Lik iz Stranger Things, u teoriji ovaj outfit ne bi trebao da funkcioniše meni, ne bi trebao funkcioniše što ima skroz drugačiju boju rukavica, ima sat preko rukavica, ima štab, ima drugačiju boju kragne, ima brdo ovih pinova zakačenih, skroz drugačiju kravatu. It still works. It still gags. It eats 8 od 10. Shakira je mislila da je došla na kinsenjeru, umesto na Met Galu, tako da ćemo joj oprostiti što se obukla kao Jennifer Lopez pre 2 godine. Tessa Thompson... Vidite kada neko odluči da uradi nešto cool, nešto drugačije, nešto zanimljivo. Ovo je mogla Zendaya vrlo lako da nosi. Zendaya mogla da se pojavi ovako i da bude best dressed za celu noć. Interesantno. Šešir sa ovom frizurom, full ide, oblik, gag, bukvalno gag, 9 od 10. Laura je možda moj favorit za cijelo veče. Od ženskih outfita mislim da mi je ovo vizuelno već najprivlačniji outfit. Rukavi su spektakularni, struk, nogavice, wow, bukvalno 10 ko kuća ako može više. Na primjer, ovo mi nije omiljeno, ne sviđa mi se kako njemu stoji, glava mu izgleda ekstremno veliko za njegovo telo i za ovaj outfit, ali simple detalj koji čini ovaj outfit veoma zanimljivim. Što se menja materijal na pola, što ima kao vezano ovde taj kao jedan rukav. Za outfit ću dati 7, za ceo njegov look ne bi mogla dam 7 zato što mu ne stoji. Angela Bassett did the thing, she actually did the thing. Like, teoriji kada bi mi neko objasnio ovaj outfit, mislim da u mojoj glavi ovo ne bi delovalo dobro, ja ovo ne bi zamislio kao dobru stvar, ne bi mogao ovu nijansu plave boje, but it works, it works. Što stvarno ova tema jeste bila napravljena za crnce, crnci su došli i ono, delivered. Druga polovina videa sam znao da će biti jako malo chop delova, zato što ovu Met Galu čine jako poznate ličnosti koje su uvek u trendu i koji su uvek najzanimljiviji za komentarisanje, ali ove godine su oni bili najdosadniji. Znači, oni su ove godine bili kao, very safe, very bland. I onda dođemo do ljudi koji su eksperimentisali i ovo je ono što Met Gala zapravo jeste. Pa čak, kao, zamislite da se Future obuče bolje od Rihanne. Kao, zamislite, kad sam ja u životu zamislio ću ja da vidim lika koji je ono klasičan reper, dosadan, nebitan lik, da izgleda ovako. I give 8s where 8s are due. Iskreno, uzbudio sam se od toga koliko je dobar outfit. To se ne dešava često. Ovdje je svaki detalj tako lepo promišljen, tako lepo urađen. Još bi bilo bolje da on nema tetovaže na grudima, ali bukvalno 10. Ovaj outfit nisam nešto puno ni video na Twitteru, jako mi je čudno, ali kogod da si, mašala.
Now let's add a bit of autism. FKA Twigs girl. Ja nju ne mogu povežem s muzikom koju ona peva, zato što ona stvarno, mislim, ne na uvredljiv način, ali izgleda kao da je degen. Znate kad je neko degen i vidite u njegovoj faci da je neko debil. FKA Twigs tako full izgleda. Ovaj outfit je ne čini da izgleda išta bolje. Znači, obukla je ono majicu koju baba nosi otprilike 20 godina zato što spava u njoj očajno. I bitno da je viza za ovo funkcioniše, a kad je trebala da dođe na turneju u Ameriku, ne, odbili su mi vizu. Neki lik koji se preziva Idris i skinuo je ovu kacigu, verujem da ima veze nešto sa motorima ili sa formulom. He ate this up. Ovo je nešto što treba se kaže kao lično Lil Nasu, tako da ako gleda ovo Lil Nas X, znaš da ove stvari mogu da se urede sa poštovanjem. Znači, gledajte i koliko je ovo dostojanstven outfit. Znači, nije morao da se okrene nazad i da ima dva izrezana kruga na bulji, da bismo mi vidjeli njegov čmar iz svakog ugla, nego ovako dostojanstveno i veličanstveno izgledaš kao čista desetka. Whitney Peak nije mi favorit, ali mi je jako zanimljivo. I ovi šeširi su meni možda najveći čop cele ove teme. Najmanje mi se sviđaju kod toga šta se zapravo, ali jako mi se sviđa i mašna napred i sviđa mi se roze detalj na suknji. Mislim da je veoma cool, da je jako chic, da je jako sophisticated i da je ovo jedna jaka osmica. Naprimjer, ovo mi je ružno. Znači, ružne su mi ove pere. Ako ću da biram top 3 najružnije stvari koje mogu ljudi da stavljaju na odeću, to je ovo. Ali da li sam fasciniran da je ovo obukao od svih ljudi kao Shaboozey? Da li vi sada možete kao, ne znam, da kažete nešto loše za Shaboozey kad je bar pokušao i uradio ovako nešto, a ne došao onom najsafe, najdosadnijoj opciji, kao James Corden iznova. Patrick Schwarzenegger, samo da je malo drugačija boja ove košulje koju je on nosio ispod, ja mislim da bi ovaj outfit bio devetka, veoma dobra devetka. Ova torba ima jako zanimljiv handle, jako mi se sviđa što su mu rukavice iste kao cijelo odelo, sviđa mi se kaiš, meni se dopada ovaj outfit. Samo bih volao da je drugačija boja, da nema taj žuti element. Alicia Keys je, na primjer, mogla ovako pozajmi ovo Rihanni. Rihanna i Jasub su mogli doći opet matching kao one godine, otprilike, kad su došli, da su odlučili da neće to da ponove. Jer ovo je stvarno isto jako čudno, zašto su poprilično slične nijanse odeće koju nose, ali nekako funkcionišu zajedno. Zanimljivo mi je za gledanje, definitivno sedmica. Mother! Inače, ja nosim majicu bez rukava ovde, samo se ne bio znojio ispod sa koje je jako vruće. Ovo je moda. Znaš, kad neko kaže fashion, 10. Wow. Duplo V-O-V. Znači, ne mislim kao V-A-U, nego mislim duplo V-O-V. Pogledajte viojstru, pogledajte siluetu, pogledajte. Mislim da je meni definitivno najveće otkriće ove večeri to kad je gore sitno, kad je gore snatched, a dole ogromno. Pogledajte i koliko je ona ovo dobro iznela. Znači, izgleda kao boginja, kao Zendaya. Look at that. Cynthia, listen girl. Ovo je prvi put da ću ja tebi da kažem ok. Znači, samo ću te pustiti. Zato što si svaki put izgledala fenomenalno u posljednjih godinu dana kad sam te video. Met Gala je nekako najbitnija i onda je bilo bitno da ovdje izgledaš fantastično. Tako da, let me be polite and skip. Girl, let me not be polite. Omar Apollo, skidaj pramenove, pod broj 1. Skidaj sve što nalaziš pod broj 2, šalim se. No, it's a chop. Miley Citrus, s obzirom na to da je ona bila ex-black person, svi znamo njenu Bangers eru i kada je ušla u svoje crnačke korene koji ni ne postoje u njenoj familiji, s obzirom na to da su i roditelji bili Ray Cyrus i Tish Cyrus. Gornji deo mi je interesantan, sviđa mi se, zanimljivo mi je. Donji deo mi je katastrofalna nula, ako mogu u minus da idem. Ovo je onaj moment što sam rekao da više nikada želim da vidim. Ako ću ja Miley ocenjivati od gore i daću joj 7, ali ako joj ocenjujem cijelu, daću joj 5. Rekao bi joj skinny suknju, ali ne želim da ispadne pogrešno. Megan Thee Stallion ne razume šta je stvar Met Gale ove godine bila. Znači, ovo je bio moment za nju da zasija. Megan Thee Stallion je samo pokušala da bude wow, koliko sam ja glamurozna na Met Gali, imam ovaj ogroman train. Ne, girl, ova tema baš nije zahtevala to. U ovoj temi si mogla da zasijaš na neki drugi način. I šta mogu ja kažem za njenu kosu, osim da stvarno izgleda kao Stallion sa tom frizurom. Ovo je baš veliki čop. Nije ružno, velika matura je, ali je čop za temu. Anne Hathaway, stvarno si ti prelepa princeza Dženove, ali kad pogledam posljednjih 20 outfita koje sam video, ovo je toliko dosadno i toliko plain i whatever, let's move on. Lalisa ima jednu zanimljivu činjenicu na sebi, a to je da je na njenom čmaru oslikana Rosa Parks.
isti taj čmar u ovom outfitu može da ode na poslednje mesto u autobusu i da sedne tamo. A Dua Lipa, znate kad je neko ono ružan iznutra i vremenom u toku njihove karijere to počinje da izlazi iz polja. Dua Lipa je nekada bila ikona po pitanju outfita, znači da je vidimo uvek bude kao wow, jako lepa. Ovo je očerupana kokoška. Sećam se tačno jedne male mature u generaciji moje sestre, 8. razred i neka riba je došla ovako kao očerupana kokoška dole i svi su komentarisali da je očerupana kokoška. Gore ciganluk da ne može veći da bude. Frizura, čop, 0. Lord, listen. I love you, you're my boo. Ja mrzim Lorde non-binary eru. Znači, vrati se u she, her. Nemoj molim te da idem eru da guraš, zato što je ovo promašaj. Ovo nije Met Gala. Ovo je okej. Ona je rekla da je ovo njena kreacija i da ona ovo želi da pokaže kao easter egg, ali Met Gala nije mesto za easter egg. To je ja prvi znam zašto Taylor Swift svuda trpa easter eggove gde može i nekad samo bude chillax, ne mora svaki outfit da bude easter egg. Nije ni ovo moralo da bude easter egg. Smor. Hey, bunny boy, Eat, definitivno, on je došao jedan od prvih i kad sam video ovo sam rekao, ovo mislim da će biti jedan od najjačih outfita za cijelo večer. Pogotovo što opet u teoriji ne funkcioniše, ali u praksi na njemu funkcioniše ova šubara na glavi koja izgleda, možda budem cancelovan, možda je to nešto njihovo tradicionalno, ali izgleda malo kao gnezdo, sve ostalo je ono 9 od 10. Niko na ovom svijetu nije očekivajući Joy King da bude jedna od ono best dress ljudi na Met Gali. Ne ja definitivno, ali ovo je nekako sranje što Blake Lively prolazi kroz ono što prolazi, zato što je ovo tako Blake Lively excellence i ovo je excellence i za ovu temu, mislim da jako funkcioniše, mislim da je kosa fantastična na ovaj look. Joy King je pulovala jedan od najjačih lookova na ovoj godišnjoj Met Gali kao belkinja koja je uspela da pogodi ono crnačku temu fantastično 10 od 10. I'ma be honest, moj omiljeni outfit za cijelo večer. Prvo mesto, nešto što bi ja iz ovih stopa obukao i izašao na ulicu nasred Indije da me svi vide u ovome i ovaj outfit. Kid Powers, mislim da je on glumac. Ja ne znam da li ja mogu da ubližim na nešto ovde, da se meni ovde nešto ne sviđa. Prvo što mu rukavi bele košulje vire ispod sakoa. Sako koji je tako malo sečen drugačije. Kravata koja je prelepa, što ja retko kad pomislim za kravatu. Pantalone koje ko kuća želim da nosim bilo gde. 11 od 10, moj favorit za večer. Jenny vuče na Charlie Chaplin vibe. Što se tiče outfita, nije mi loš. Šešir mi je katastrofalan Chanel chop, ali ovako mi je neka sedmica. Diana Ross, Megan Thee Stallion 2. Ok, brutalno je ovo na glavi, to mogu da kažem da je stvarno fantastično, ali velika matura, ogroman train, ostavljamo to u 2020. godini Met Gale, više to nije toliko wow, možeš i bez traina da izgledaš fantastično, tako da mislim da je jako off topic. Zove Saldanja, jako je čudno i neprijatno mi je za gledanje, ali mi je interesantno. Daću joj neku šesticu. Diva, faca, jeste ono faca klasičnog krekijada sa ulice, ali outfit je 10 od 10 bombona. Ja bih volela da se mi vratimo u vreme kad su se ljudi ovako oblačili, ali mislim ne da živim u tom vremenu, naravno, hvala Bogu. Samo da pokrademo ormare i da počnemo svi da se oblačimo na ovaj način. Može. Maya Hawke, majka koja živi u toj kući gde su joj u podrumu crnci koji su vezani na lancima, a posle toga ih bičuje i tera da izađu napolje. Ovo je outfit koji meni vrišti to. Pogotovo na ovoj temi je tako čudno. Baš je kao no. That was the last one. Ja već vidim da ovaj video traje 40 minuta, što znam da će da bude pain in the ass, ali jednom godišnje se desi Met Gala i jednom godišnje dobijemo priliku da komentarišemo, osuđujemo, hejtujemo multimilionere i outfite koje mi u životu nećemo sebi moći da priuštimo. But where's the fun if we don't have that? Tako da, ja sam zahvalan na ovom eventu koji jeste s jedne strane humanitaran, ali s druge strane više zabava, ja mislim, za narod nego što oni okreću na tu humanitarnu stranu. U svakom slučaju, ovo moram lično da priznam je u posljednjih nekoliko godina meni bila najjača Met Gala, ako ne možda i top 3, treće mesto svih Met Gala koje sam ja pratio i gledao. Muškarci, prvi put u životu, ogroman aplauz, 10, 10, 10, 10, 10. Jako mi je drago što smo se pomerili i što smo mogli da komentarišemo i njih na drugi način, ne da kažemo kao jao, vidi ipak nije crno odelo, nego je zeleno odelo. Bravo, većina vas je izgledalo kao 10 ko kuća. Osnovne kao A-list zvezde na koje smo svi navikli su bili otprilike najveći čop i najdosadniji i najviše safe i nadam se da će ovo da ih probudi za sledeću godinu da se svi oblače kao što smo videli Black community ove godine i ova tema možda jeste bila stvarno za njih, ali iako jeste, delivered 10 out of 10. Stvarno,
veliki aplauz. Ko je po vama bio najbolji, ako najgore obučen? Šta vi mislite generalno o ovoj temi? Sve to hoću čujem dole u komentarima. Ako vam se dopao video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. Ovdje imate najnovi video na mom kanalu, ovdje imate playlistu sa ostalim videima gde pričam o poznatim ličnostima i njihovim životima, raskidima, razvojima, haosima, svađama, također ima i drugih Met Gala videa i nekih skandala i drama sa Met Gale, tako da hop na tu playlistu, mislim da vrlo brzo vidimo u sljedećem videu. Adios!